U šerpu ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Pripremila sam 2 pileća bataka i karabataka i sada ću ih propržiti na ulju. Piletinu okrećem na drugu stranu i pržit ću 3 minuta i sa druge strane. Dok se piletina prži, iseckat ću sitno 2 luka. Iseckala sam luk i iseckat ću sada 4 češnja belog luka. Proprženu piletinu vadim na tanjir. Na masnoći da sam pržila piletinu, propržit ću crni luk i beli luk. I sve ćemo to promešati i pržiti dok luk ne omekša. Evo, luk je omekšao i sada ću dodati začine. Dodat ću kašičicu organskog suvog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću link ispod videa. Dodat ću kašičicu bibera, dodat ću i kašičicu soli i sve ću to promešati. Dodat ću i 2 supene kašike crvene mlevene slatke paprike. Nju pržite na nižoj temperaturi, jedno 30 sekundi da ne pregori. Ako pregori, bit će gorka. Kada je pržite 30 sekundi, paprika će pustiti svoju aromu. Vraćam piletinu i sve ću promešati. Očistila sam 6 krompira i iseći ću ih sada na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći sav krompir. Dodajem u šerpu iseckani krompir. Promešat ću. Sipat ću vodu da prekrije sve sastojke. Promešat ćemo sve. Poklopit ću i od momenta kada proključa kuvat ću 40 minuta. I evo, nakon 40 minuta kuvanja, naše jelo je gotovo. Ostavit ćemo malo da se prohladi, pa ću ga poslužiti. I evo, jelo se prohladilo i poslužit ću ga. Evo, pogledajte kako izgleda paprikaš. Vidite krompir kako se fino raskuvao. Paprikaš pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan i, što je najglavnije, jeftino je jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!